I evo nas, vratili smo se. Kao što vidite, moja energija se podigla na maks. Zašto? Zato što je jedna ozbiljna energija ušla u studiju. Ispratili smo našu dragu Sofiju, mladu damu, a sada razgovaramo sa jednom ozbiljnom mladom damom. Ja ću reći opet mladom, jer zašto ne bih rekla. I ne biste vjerovali koliko je ona mene oduševila. Tako neki ljudi zakorače ovaj studiju i kao što sam pričala juče. Postoje ti neki ljudi koji nam boje život. Na koji god način to bilo, da li je to samo prolaskom na ulici, u prevozu ili možda nekom lijepom riječu. A ona je zakoračila u naš studiju, emisiju 2, možda 3, u utorak, kao jedna furija. Em što mene bacila u klasični, neka no i Lanu bacila u klasični. I evo je sada sa mnom u studiju moja draga, evo ja ću odmah da ono privatizujem ovo sve i da kažem da je moja draga Marija Penić sa mnom u studiju i ja sam nekako spremna da sa njom razgovaram o svačemu nečemu. A sigurni budite da je ova žena vrijedna pažnje kao takva i da definitivno može da promijeni ne samo vaš život, a moje već promijenila samo jednim susretom. Dobro jutro i dobro mi došla. I moram da ti kažem da si i ti moj život obojila i da mi je jako drago što sam te upoznala kao i Lanu i što sam danas ovdje spala. Evo, sa mnom si ovdje sada u ovom kreativnom neredu, možemo tako slobodno reći. Ovo je sad neki moj moment, weekend jutro u kojem hoćemo da se posvećujem, biram da se posvećujem važnim stvarima i važnim temama. Pa tako ovog jutra, Marija, verovala, ne, dođe mi ova mlada dama Sofija koja je o svojoj prvoj ljubavi napisala sa svojih 16 godina. Eto, da nekako zakoračiti ovo sve u ovoj priči sa tobom, a ti ćeš naravno da razumiješ kao svestrana jedna žena koja je fantastična i pretalentovana. Mnogo me ona sad, Marija, nekako... Ne mogu da ti objasnim kako se osjećam. Djevojka je sa 16 godina, ta ljubav je loše se završila. On je nestao samo posle godine i pol dana. Kao se, o takvim muškarcima ćemo ti i ja svakako razgovarati danas. Ali ona je sve svoje emocije stavila na papir. Ona i dalje ne razumije. Ipak ima 17 godina, ona i dalje ne može da shvati. Ona i dalje vjeruje da je ta prva ljubav ta ljubav. I to je normalno. Ja se sjećam sebe u njenim godinama. Pritom ono, gledam i razmišljam, Marija, ja bre nisam sa njenim godina razmišljala o svojim emocijama. Jel shvataš šta hoću da ti kažem? Nisam uopšte išla na to da kao ja na papir stavim nešto. A ti znaš da je žurnalizam na papiru kad su emocije u pitanju jako bitna stvar. Je li bitno, evo, to je ono što ćemo da startujemo pa ćemo se vraćati na naše teme. Koliko je bitno komunicirati te emocije, nebitno da li si muško i žensko. I jako moram reći, primećujem, ne znam, primećujem, muškarci ne... Uz to da naravno ima fantastičnih muškaraca, isto kao što ima loših žena i obrnuto, da uopšte nemamo feminizam moment, nego pričamo o onome što jeste, pričamo o ljudskosti. Muškarci, dva ortaka kad sjednu, oni neće bre da pričaju o emocijama. Oni će da pričaju o nekim površnim stvarima koje zapravo ni ne misle. Koliko je bitno, Marija, komunicirati, pa makar i sam sa sobom na papiru svoje emocije? Jako važno. Najvažnije je zapravo i komunicirati sa sobom. Zato što introspekcija, to je samo posmatranje i osluškivanje sebe kako se osjećaš, je jako važno i za rad na sebi. Jer ti, ukoliko nisi iskren prema onome što osjećaš, ti ne možeš ni da ih regulišeš, ne možeš da se iskažeš i na kraju ne možeš ni da pomogneš sebi. Što se tiče muškaraca, nažalost, to je nešto što traje već... Pa, vekovima unazad, muškarcima je zabranjivano da pričaju o emocijama, da plaču. Učeni su da budu jaki, da mogu da izdrže sve, da muškarci ne plaču. I to je i dovelo do toga da danas zapravo imamo jako puno muškaraca koji kriju svoje emocije, zato što im je zabranjeno. Možda će i ostati da plaču između svoje četiri zida, ali će ih na kraju ih bude i od samih sebe sramota. Apsolutno. Jeste. Što mislim da i ne zaslužuju, zato što na kraju svi smo jedno, bili muško ili žensko, potpuno je u redu da i oni osjećaju tugu i da osjećaju nemir i da budu nesrećni zbog neke devojke, zbog neuzvraćene ljubavi, ali to se tako nekako olako i brzo prelazi preko toga, ulazi u nove odnose, izlazi po klubovima, tuga pokušava da se nadomesti i alkoholom i da ne zalazim još dublje, ali to stvarno jeste velik problem. Problem o kojem razgovaram, moram ti reći, razgovaram sa raznim nekim damom, ti si mi nekako inspirisala da sjede malo da pričam. Moje drugarice da duže, rekla sam ti, sad su u nekoj fazi gdje su onako u zaista predivnim odnosima, neki su možda čak i za cijeli život. To mogu da tvrdim. To je jako lijepo i to meni daje odličan prostor da
meni bude sasvim okej da sam sama, trenutno. Tako biram. Posle onog razgovora sa tobom, krenula sam da osjećam ono što si mi rekla da i trebam da osjećam, a to je da uživam u ovome. I naravno, kao što ću da uživam u nekom osvajanju od strane nekog muškarca ili bilo čega drugog. Ono što je problem današnjice. Sve je, Marija, brzo, sve je instantno, sve je ovako, sve onako, žene su malo promijenile isto ploču. Žene su sad iz fazona, okej, ja ću da budem karijerna žena, meni treba neki muškarac za ono, za to. I moram reći da primjećujem da ovo je ona post-praznična depresija. I tačno kad vidim ko izlazi u grad, ko šta radi, vidiš ti po Instagramu, ti, iako Instagram nije nešto što ljudi dijele svoj život, ti neđe možeš da provališ u kom je neku fazonu, da li je depresivan, da li je loše, da li je u maničnoj epizodi pa se javlja jedan dan pa se drugi dan ne javlja, ne zna ni sam ili sama šta će od svog života. Da ovako nešto definišem, ovu delikatnu temu. Seks. Seks bez povezanosti je apsolutno trošenje energije i duše, je li tako? Apsolutno. Apsolutno, šta više, seksualnim putem se i prenosi najviše energije i ukoliko ste sa osobom koja je depresivna ili koja ne zna da reguliše svoje emocije, koja je emotivno nedostupna, to je nešto što ćete stvarno osetiti. I dešavalo se da čak i sa svojim partnerom sa kojim sam dugo bila u vezi, dešavalo mi se da sutradan kada on ode na posao, ja budem potpuno iscrpljena ceo taj dan i moja energija u potpunom padu. Ja ne razumem šta se tu dogodilo. Dok je čovek pune lane energije otišao na posao zato što, naravno, da sam preuzela deo njegove energije, ako ne i sve. Ono što sam odlično si pitanje postavila i odlična tema, zato što su devojke danas preuzele to muško. Ja zapravo ne smatram ni da se muškarci dobro nose sa tim neobaveznim šemama. Nikako. Da, i moje iskustvo tako kaže. Pa nije, no, stvarno gledam na sve strane, znaš, kao, izvini što ti upadam, nego hit mi je najveći. Emotivno si nedostupan i biraš, znači izašao se iz neke veze, nebitno. Da li si bio u vezi, da li si bio vjeren, da li si se razveo, nije bitno. I biraš svjesno da mijenjaš partnerke svako večer, znajući da te ta nijedna na taj način ne zanima. Ti želiš potajno da osjetiš, da kažeš, aha, ovo je nešto drugo. Ti hoćeš tu ženu, ali ti si svjesna da za tu ženu trebaš da se istimaš i da ona kao možda ne postoji. I sad se vraćamo na ovu cijelu priču, da? Da, ali zapravo i nije to toliko svjesno. Da oni i menjaju sve te žene i da njima zapravo to i prija. To je ono što ti kažem, kada pričam, mnogo smo napravili tu podelu žene i muškarci. Muškarci se barataju sjajno, oni se super snalaze u tim neobaveznim šemama, a žene, eto tako, ne uspevaju da se snađu, one su emotivne, one se odmah vežu. Vreme je tako došlo da se totalno to promijenilo i da su zapravo žene, jer mnogo puta dođu do toga da muškarac ne želi ništa ozbiljno sa njima i to je stvarno posljednjih godina jako izraženo. I onda na kraju i žene kažu, pa dobro, odbrambeni mehanizam im se prosto javi. Daj da zaštitim sebe, ubedit ću sebe da i meni ovako nešto odgovara. I na kraju i muškarci i žene ubeđuju sebe da im tako nešto odgovara u toj neobaveznoj sušemi, a zapravo ako bi pale maske, ako bi rekli jednom drugom šta osjećaju, to bi bila potpuno druga priča. I tako da, to se upravo i desi. Oni će izaći iz nekog odnosa, kasnije će menjati žene ili muškarce, misleći da to će im davati neko određeno samopouzdanje. Ja mogu da imam ženu koju hoću, ja ne mogu da se vežem. Oni malo mešaju pojmove jer smatraju da je takvo ponašanje pohvalno. U smislu da su oni jako bitni zato što uspevaju svemu tome. Ali to je iscrpljujuće i to iscrpljuje ženi i muškarci. Kako ne? Gledala sam neko istraživanje, to je ima jedna žena koja je ovako kao ti fantastična i drži te neke govore na raznim nekim seminarima što sigurno ćeš ti da radiš u jednom momentu ili si možda već čak i radila. Razmišljala sam o tome. Vjeruj mi, to je preko potrebno ovdje. To je sad već u Americi i u raznim nekim zemljama Evrope, recimo Finska. Finska je zemlja koja mnogo obraća pažnju svoje djeci. I oni imaju tako genijalne programe, em školske, em kreativne, em kulturne ustanove. Znači, Finska toliko vodi račun o svoje djeci, mene je to fasciniralo psihološki. Predivno. To je predivno. A ovamo, Amerika je dobro, Amerika je jedan poseban vid svega, ali stvarno, fantastična žena. Koja je priča o tome kako se zaljubljuju muškarci, a kako se zaljubljuju žene? E, pa vjerovali ili ne? Muškarci se zaljubljuju
onako ako bi očekivano bilo da se mi zaljubljujemo. Muškarci se ne zaljubljuju preko seksa, kako ona kaže. Muškarci se zaljubljuju preko povezanosti. Pa taj seks, jer kao da im neki hormon koji treba da im sluči u sred odnosa, njih zapravo spušta, ne podiže ih. Ali ako oni to rade sa ženom koju su već zgotivili, kojem se dopada, vide neke druge kvalitete kod nje, poštuju je nada sve. Jer ja mislim da je poštovanje za mene broj jedan. A žene se recimo tek zaljube kad vide kvalitete, ali tek kad se desi seks. Jer se nama tada luče hormoni koji kao trebaju. Ludo mi je skroz to, znaš? Fenomenalno si što si to pomenula. To je ono kada me pitaju šta mislim o odnosima, o seksualnim odnosima odmah na početku. Zašto je bolje sačekati? Dakle, ja ovdje ne prosipam moral nikakav. Ove, ja pričam dosta i o svom iskustvu, tako da bila sam tamo, pokazalo se da nije baš dobro. Iz kog razloga? Zato što dešava se da ukoliko se stupi u taj seksualni odnos, evo, ovo je fenomenalno što si rekla, bravo. Inspirisala sam, kažem ti. Definitivno, znači odlična informacija. Zato što to potpuno ima smisla. Jer ono što kažem, sačekajte da upoznate nekoga. Ali ne sada ni da upoznajete šta će vam on reći, nego prosto da se zbližite, čak energetski, nije ni važno koje će vam teme za razgovor, toliko da je važno. Jer svako može i da izmisli bilo šta kada razgovara sa vama i da se predstavi onako kako želi. Ali ajde, dajte sebi vremena da vidite da li vam se ta osoba uopšte dopada. Zato što ono što se događa je da oni kada se to desi na samom početku, žene se zaljube posle tog dobrog seksa sa muškarcem i kasnije šta se događa, posle dve nedelje, tri nedelje, onda shvate, ali meni se on ne dopada, ali ovo je tako dobro, ja moram da se vratim. I to je nešto što jako dugo drži žene pored muškaraca. Koliko je to ludo, a koliko oni očekivaju, ali vidiš i oni su ludi, majke, njihova psihoza je isto luda kad su muškarci u pitanju, jer oni svakako žele taj seks, da ga dobiju što prije. Jeste. Ali opet, znaš, kao da tebe testiraju time, znaš, ono malo, znaš, hoćeš ti? Da bude šta. A onda shvate da je to samo neka želja, požuda neka koja je trenutna. Ludo mi je skroz to koliko zapravo kad uđeš u mozak muškarca, pošto sam žena pa mogu samo da razmišljam kao žena, no do duše dolazim u neku fazu života gdje su i žene počele dosta da razmišljaju kao muškarci. Što može biti problematično u nekim dijelovima, makar kad smo mi same u pitanju. Naše emocije i hormoni su drugačije. Potpuno, pa jeste. Mi smo stvarno, kada smo u punoj ženskoj energiji, mi smo te koje vole nežnost, nežna smo bića koje se prepuštaju, bića koje su stvorene da primaju ljubav, a muškarci su ti koji bi trebalo da su pokretači svega, da se vode logikom, da su brzi, da stvaraju, a žena je ta koja stvarno treba da uživa i da se prepusti. A ne da se bori protiv svojih emocija, protiv toga kako se osjeća, da li će nekom muškarcu priznati ono što osjeća ili će reći dobro, ajde, pristaću na tako nešto neobavezno, pa vremenom ću ja njega promijeniti i on će poželjeti nešto ozbiljnije sa mnom. Postoje slučajevi gdje se to desilo, ali to je u samom startu nezdrav odnos, zato što nije krenuo na zdrav način, nije se razvijao zdravo, nego se razvijao od kraja ka početku, mislim. Imam jedno zanimljivo pitanje za tebe. Sada imamo prosječnu osobu, muškarac ili žena, nije bitno. Izašla je osoba iz nekog toksičnog odnosa, ne mora nužno biti nasilje, ne mora ništa, samo je bilo mnogo svađa, pa se mirimo, pa se svađamo, pa se ne znam, pa hoćemo da se vjenčamo, pa nećemo, pa mičemo slike s Instagrama, pa vraćamo. Znači osoba je u, to nije moje iskustvo, ja ti sad pričam o nome što vidim iz nekih drugih iskustava. Moje jeste. Ali eto, ta osoba s tom osobom to tako ima i sad oni završavaju priču i osoba treba da nastavi i dalje. Osoba ne umije da nastavi dalje jer je emotivno nedostupna i mijenja partner ili partnerke konstantno. I to je jedino što radi. I onda utoli u svoju tugu, izabere jedno dva dana da bude tužna, depresivna i onda kad treba se vratiti stvarno životu. Jel može takva jedna osoba da ne iđe na osobu, ne da ih promijeni, ne da majstor Bog bude, nego da probudi nešto zdravo u njima, da im promijeni perspektivu. Ne nužno da mora to tako da bude, da mi moramo da nalazimo takvi ljudi koji ćemo mi da popravljamo. Nego me zanima, da li poslije tog ekstremno toksičnog odnosa, za koji ja mislim da oni ne znaju je li gotov taj odnos uopšte. Jer uporno su, biće, kao biće, pa mičemo slike s Instagrama, pa vraćamo slike s Instagrama, pa jesmo, pa nismo, pa tu je s jednom ribom, tu je s drugom ribom, tu je s pezetom.
I nekako mi djeluje kada ta osoba želi da nastavi, ali ne umije. Da. Da li možemo privući nekog zdravog i... Pa mi privlačimo ono što mi jesmo. Ako smo mi u tom trenutku izgubljeni potpuno, ne znamo ni šta želimo, ne znamo da regulišemo svoje emocije i to kako se osjećamo, mi ćemo dobiti istu takvu osobu. I zato se i savjetuje da kada se izađe iz takvih odnosa, da se potraži podrška. I sada podrška u vidu vi možete otići i kod psihologa koji je pri domu zdravlja. Ne morate plaćati, nije nužno. Ali porazgovarati sa nekim ko nije možda drugarica. Zato što drugarica, iako je, meni se to i dešava da mi kažu, pa moja drugarica mi je isto rekla što i ti, ali one ne čuju svoje prijatelje uopšte, zato što smatraju, ma, ti si tu, ti mene voliš takvu kakva jesam, ti si subjektivna, ti ne možeš da budeš objektivna. Poenta jeste pronaći podršku, ali ono što je, recimo, meni dosta pomoglo pre 7 godina kad sam izašla iz takvog odnosa, takve veze, odnosa, šta god da je to bilo, posle 4 godine, ono što je meni pomoglo jeste što sam mnogo istraživala o tome. Sve što sam osjetila, kažem, osjećam nagli pad energije, nemam motivaciju, nemam želju. Zašto se to dešava posle toksičnog odnosa? Ja sam toliko tražila da bih na kraju došla do toga da je to zapravo, to su zavisnički odnosi gde je dopamin uvek na visokom nivou i onog momenta kada se ostane bez tog dopamina, kada oni nestanu, samo nas malo izignorišu, to je dovoljno da jedan dan, jedno veče nam ne pišu, samo ostave ono otprilike pročitanu poruku i ne odgovore nam, u tom trenutku dolazi do ozbiljnog pada dopamina, to je hormon koji u nama izazove jedno opšte ludilo. I to je u tom smislu zavisnički da se osoba osjeća daj samo nešto, daj e-poruku, daj samo mi pošalji tačku. Pa više ne tražim ni kule, ni gradove. I to se često dešava da su žene u tim odnosima tražile nešto od partnera, ali kad ostanu bez njih, ma ni to mi ne treba, ma ništa, evo ništa ti ne tražim. Samo da ti budeš tu, samo mi pošalji tu jednu tačku. Tako da tu se predlaže da se ostane sam posle takvih odnosa, to jeste teško i... Da ja mislim da je opet i svakako je zdravije i lakše da u tom trenutku ostanemo sami, pronađemo podršku i prođemo te zavisničke krize, tog pada dopamina. Ne traju one non stop, one se javljaju isto kao i krize kada su ljudi zavisni od neke supstance. Nedozvoljeno. Zamisliti i to. Nastavljamo ovu priču jer je te kako tek smo krenuli, što se kaže, idemo na kratke reklame i ostanite uz nas. I evo nas, vratili smo za došli u savjetovalište sa Marijom i Anđelom. Nastavljamo sa jako važnim temama. Na duše, da naglasimo, ovo nisu samo važne teme za odnose međuljudske. Ovo je važno za život, ovo je važno za posao, ovo je važno za onu ženu neku koja te u prevozu iznervira. U prevodu, hladne glave iskulirati i slagati emocije i sve u svojoj glavi. Koliko je to... Meni je kroz posao mnogo pomoglo to. Zašto bi mene neko dovodio do nekakvog nervnog sloma i ludila neko koga ne bi u životu srela da nismo ođe na radno objasno? Mislim, totalno absurdno. Kad ovako iz ove perspektive pričaš, kad su emocije u pitanju, to je malo drugačija stvar. Eto, bili smo u tim emotivno nedostupnim ljudima i naravno tu dolazimo do manipulatora, vrtimo se sve, vratimo se nazad. Da li je emotivno nedostupna osoba, ne mora nužno biti manipulator, možda je samo emotivno nedostupna, ali boga mi iz kakvog je odnosa izašla, malo se bude znak pitanja kako se uopšte nađeš u takvom nekom odnosu, kako uopšte budeš u takvom nečemu i kako ti, kako taka osoba može sada bude u nekom zdravom odnosu. Da li je to zdrava osoba zapravo? Ne može biti. Ne može biti. Zato što i emotivna nedostupnost i manipulacija ide uz to. To me zanimalo, da. Kako dolazi do svega toga? Polazi sve iz detinjstva. Do 7. godine ono što je dete osjećalo u svom okruženju od strane svojih roditelja, staratelja, ljudi sa kojima su odrasli, da li se dete osjećalo sigurno, voljeno, paženo, da li je moglo da se iskaže, da li su njegove emocije uvažavane? Ukoliko je dete naišlo na to da ako bi se poželilo na nešto, naišlo na, ajde pusti me, sad sam zauzet nečim, nemam sada vremena da se bavim time, nemoj da dramiš pa preteruješ, nije to uopšte ništa strašno. Koja je to poruka za jedno dete? Moje emocije nisu važne. Ovo što ja pričam je glupost. Ja samo dramim. Ja sam nebitan i niko nema vremena mene da sasluša zato što nisam bitan. Možda je nešto drugo bitnije, možda su tati, mami, kolegi, prijatelji, nešto važnije jer sa njima razgovaraju, ali ja nisam bitan. I ono što se desi,
do sedme godine je nešto što nam apsolutno oblikuje život. U potpunosti, to što si rekla, tu je i posao, tu su prijatelji. Kada radim sa klijentima, oni se jave zbog manipulatora, partnera. Ali kada mi krenemo da malo kopamo po svemu tome, ispostavi se da su njihovi prijatelji takođe manipulativni, šef da im je manipulativan i da oni zapravo tu vrednost koju nemaju i lepo mišljenje koje nemaju o sebi i to što ne vole sebe, ne pokazuju samo sa svojim partnerom, nego i na poslu u kojem nisu srećni, gde se šef ponaša prema njima kako se ponaša, gde ih prijatelji takođe ne cene, ne poštuju njihovo vreme, pričaju samo o sebi, ne slušaju njih. Tako da, upravo to. To se apsolutno odražava na sve odnose, a polazi od detinjstva i ono što se dešava. Zašto mi uopšte privučemo tog manipulatora? Zato što su naše rane iz detinjstva iste. I naše traume su iste, koje su nas dovele do toga da se osjećamo da imamo osjećaj krivice, emocionalnu nedostupnost. Kada smo kod te emocionalne nedostupnosti, kada je neko drugi emocionalno nedostupan, a mi želimo i dalje da damo puno ljubavi i da... I onda mi smatramo da smo mi, pa ne, evo, ja sam dostupna, vidi kako ja dajem ljubav, vidi kako se ja trudim. Zapravo, na nesvesnom nivou i mi smo emocionalno nedostupni. Apsolutno. Da smo emocionalno dostupni, mi ne bismo bili sa emotivno nedostupnima. Apsolutno, upravo se o tome i radi. Znači, koliko je to lud, jedan paradoks. Jer ti zapravo vidiš da je preko puta tebe emotivno nedostupna osoba i svjesno biraš, na kraju dana svjesno biraš jer vidiš da je neko emotivno, svjesno biraš da hoćeš da nađeš tu neku čarku. A zapravo pokušavaš u sebi da nađeš neku čarku. Pa zapravo ti odnosi i služe da bismo mi zavirili u sebe. I zato ja kada se jave sa tim problemom, ja kažem, ali divno je što ti se dogodio takav čovjek ili takva žena u životu. Pa oni su ti najbolji pokazatelj gde si ti sa sobom, gde ti sebe ne voliš, gde sebe ne ceniš, zašto trpiš sve to. To je sve mnogo dublje od toga. I to što kažeš da je na svesnom nivou, na kraju mi svesno izaberemo nekoga emocionalno nedostupnog. Pa i nije baš tako, zato što seti se momenta u kojima kažeš meni ovo ne treba. Ja znam, ja sam čula, ja znam i kako je ovo dečko meni ili poznaješ ga od ranije, možda ste bili prijatelji nekada. Meni ovo u životu ne treba. Ali nekako se desi da se vi čujete i da vi završite zajedno. Ja ne znam kako se to desilo. Pa zato što se desilo nesvesno. Zato što je unutrašnje dete bilo to koje je reklo, pa možda se tebi ovo ne sviđa, ali meni je ovo poznato. Meni ova dinamika i ovaj haos izgledaju baš kao moje detinjstvo koje sam imala sa ljudima sa kojima sam odrasla. Kako bježimo u takve stvari, kako radimo na sebi, kako ulazimo u to da ne možemo mi iskorijeniti naše detinjstvo, ali možemo da shvatimo. Ja sam i zahvaljujući tebi i nekim razgovorima shvatila u mojoj zdravoj porodici da se razumijemo šta nije bilo zdravo. Što je potpuno prelijepa i normalna stvar. Ja da sam mogla da razumijem moje roditelje kao klinka, ja bi im sigurno pomogla. Ali pošto nisam mogla da im pomognem, sad mogu da biram ili da pomognem sebi. Jer bi oni to najviše voljeli za mene. Tako je. Ali mi kada pomažemo sebi i kada radimo na sebi, tada se i naša okolina menja. I tada zapravo i naši roditelji isto mogu, vođeni time što su videli kod nas neku promenu, pošto sve je energija, mi smo energija, kada osete da smo se mi promenili, menjaju se i oni, jer ja sam živ primjer iz svog iskustva, mogu da kažem da se tako dogodilo sa mojom mamom. I da je moja mama sa 67 godina odlučila žena, kakva je to terapija? Mogu ja da se čujem sa tvojom terapeutkinjom? I to je bilo predivno, stvarno. Kako je dobro, promijenila si percepciju jedne žene koja dolazi iz totalno drugog vremena, gdje je to značilo da ti nisi dobra ako ideš na terapiju. Jo, tako je. Mislim, mama je stvarno, s obzirom šta, pošto roditelji prenose na nas, ono što su roditelji preneli na njih, mama se i toliko izborila i stvarno se potrudila da nam pruži mnogo više od onoga što je ona imala, ali nemoguće je sve. Nije ona ni imala pomoć i tada i, eto, baš to što kažeš, nije se govorilo o tome, nije se išlo na psihoterapije, tako da sa informacijama koje je imala, ona je podigla dve divne mlade dame, meni i moju sestru, tako da to je ipak njena zasluga negde. Kako nije? Ali hoću da ti kažem da kako rešavamo takve odnose i kako prekidamo, kako ne ulazimo u te manipulativne odnose, ne privlačimo ih u svoj život i što je važnije, ne zadržavamo ih tu i kada ih privučemo. Rad na sebi, u smislu iznutra rad na sebi, dubok rad na svojim traumama. Što kažeš, mi ne možemo da se vratimo da izbrišemo naše detinjstvo. Ali kao odrasli, ako se vratimo na podsvesnom nivou, zažmurimo i vratimo se i proživimo te emocije sada, ovako odrasli sa ovom svešću, proživimo ih i shvatimo ih i potpuno na tom podsvesnom nivou razumemo naše roditelje.
tek tada dolazi pravi oproštaj. Mi tek kada oprostimo sva ta osjećanja i sve osjećaje negativne koje smo imali kad smo bili mali, tek kada ih istinski oprostimo, mi smo tada otvoreni za neke zdrave ljude i odnose. Jel može da nas promijeni neko? Neko zdravo? Jel može da nam se... Ne može, jel tako? Moramo sami to da uradimo. Apsolutno, zato što mi nećemo biti sa nekim koje je zdravo. Jel ima nade za manipulatore i te takve ljude? Svakako da ne mogu nikada promijene. To im je ukorenjeno njima i to je činjenica. Tako je. Mislim, prvo što mi kao neisceljeni, neisceljena mislim deca koja su doživjela neke traume, ne možemo privući nekog zdravog zato što mi ne živimo u njihovoj realnosti uopšte. Njima ne bi bilo jasno naše ponašanje. Zašto si me verovatno ovo pitala? Mi često gledamo u filmovima gdje se desi neka velika ljubav, gdje neko ko je potpuno zdravo, neko smiren, neku razuzdanu devojku promeni svojom ljubavlju i slično. Da srušimo Sneška. Tako je. Da srušimo Sneška. Da ga srušimo sad. Zato što to je, prvo to je film, drugo, to je uloga spasioca. A uloga spasioca nije zdrava uloga u kojoj neko treba da bude. Nema potrebe biti bilo čiji spasilac. Osim svoj. Tako da, ne zaboravila sam što si me drugo pitala, jer sam ti na odgovorila. Palo mi je na pamet ovo sad, gdje mi protok misli kad si ti u pitanju razbijanje generacijske traume, koja postoji posebno kad smo mi žene u pitanju. Pošto ja znam da ja tu imam neku koju je moja majka nosila i moja baba i boga mi to se, brate, širi daleko. E sad, svakako se karma razbija kad odeš iz svog rodnog mjesta, kad putuješ, kad koristiš svoje potencijale, kad se stalno, kad ideš na terapiju. Ima tu mnogo stvari koje ti možeš da osvijestiš kod sebe. Zanima me to razbijanje generacijske traume u smislu, jer smo neće za to predodređeni da budemo mi ti koji će kao tu svjesnost da to ide beyond svega, ide daleko od bilo kojeg ljudske svijesti, usko je povezano sa energijom, jer kao stvarno možeš da je osjećaš. Stvarno možeš da je osjećaš. Pritom ja stvarno u moru nekakvih odnosa, ja sam imala divan odnos. Gdje je neko uspio da promijeni, ne on kao on, nego ja kroz taj odnos, ja sam promijenila ti. Jer ja nikad nisam imala tip fizički, kao fizički. Da, to je jasno. Ali promijenila sam tip energije koja mi prija. To nije sad neki alfa mužija koji mene treba da vodi, a nije naravno ni ovaj neki, onda ja njega vodim amebica, nego je tačno nešto između, valjda što bi muško i trebalo da bude. E, da se vratimo te generacijske traume. Ali slušaj, sad za ovo da ti kažem, to si sve ti. Tebi taj odnos kao odnos je možda mogao da pomogne jer si se tu našla u nekom novom okruženju. Sjećala sam se sigurno, znaš. Ali sve si to ti. Dakle, čak muškarac ili žena, u zavisnosti da li pričamo o muškarcima ili ženama, ne mogu promijeniti drugu osobu koliko kako god da se ponašaju, da promene bilo šta u nekome. Dakle, bravo za tebe, to je sve tvoje i to je bila... Definitivno sad da se vratimo na te generacijske traume, transgeneracijske. Jeste, zato što znaš da si predodređen. Prvo, tebi deluje možda. Ti si okružena mladim, divnim, uspešnim ženama, ženama koje su slične tebi. I ti onda nemaš osjećaj koliko zapravo je veliki procenat ljudi koji ne znaju šta je psiholog, šta je psihijatar, šta je terapeut, šta je life coach, ne prave razliku nikakvu. Šta je doktor opšte medicine, kako god. I tebi onda deluje da si, eto, ti si okružena ženama koje su takve, znači ima nas puno, ali van tog tvog društva imam puno neosvešćenih ljudi. I naravno, da, čim se interesuješ za traume, čim sam ja ovdje gdje jesam, čim smo se ti ja spojile, to jeste znak. Da, evo ja se ti kažem konkretno na tvom primjeru, da jesi predodređena, jer takve informacije ne bi ni mogle da dođu do tebe. Ti ne bi mogla da čuješ bilo šta od toga, zato što ja sam ovome mogla da komuniciram sa kim god sam htjela, 90% ljudi me neće čuti, ono, 99%. Što je kao, apsolutno trošenje energije u svakom smislu te riječi i stvarno nekako ono postane. Ja sam to i sve naučila s nekim ljudima, džabe, ti pričaš ka zidu pričaš. I trošim se, dajem se i pritom, uf, naučila sam isto jednu jako bitnu stvar. Ne miješati se u tuđe veze. Boga mi, dok vi sami ne vidite, ja nikad više se tu, jer ja izvukog deblji kraj, ne znam ni zašto, ni zbog čega, ni zbog koga, što se ja tu mišam kad ja vidim da tu tako funkcioniš. Ja sam gledala parove koji
imaju to neko čak i nasilničko ponašanje, koje oni uopšte ne vide kao nasilničko ponašanje, nego kao to je normalno, što je strašno, što je tako nešto normalizovano. I takvi neki ljudi i završe i u braku, imaju vezama, dugim i sve. I to je kao, to je srećna veza, srećan brak. Ja stvarno ne znam u kom univerzumu, ali dobro. I onda te nekako to pokoleba. Ja sam sigurna da mnogo i žene i muškaraca koji gledaju sad, pazi, ova korona nas je malo, malo daljila nas je, bre, ono, ljudi su ušli u sebe previše, što ti kažeš, sve smo ovo mi, istina, ali prešli smo malo granicu, znaš, malo, otišli smo malo na sebično, ne kao kolektiv toliko koliko posmatram kako ljudi reaguju, ali onda opet vidiš jedna zanimljiva stvar. Moja drugarica, jedna od mojih najvećih prijateljica, ne je bila sama dugo, godine je bila u pitanju malo više, bilo je tu nekih usputnih situacija za koje ona neđe znala da su to usputne situacije. To je čak i okej, ako ti je to trebalo, ti piči svoju priču. Moramo, kako je to ludo, svi mi hoćemo samo da se osjetimo živim. Na bilo koji način. I onda je ona sad, znaš, kako random naišla na ovog čovjeka koji je divan. Evo ja kao njena prijateljica, stvarno mogu ti sad, pošto sad u medeni mjesec fazi, sad su u najljepšoj fazi. Stvarno vidim u njoj, znaš, ono, faca je se promijenila, senzibilitet, mirna je. I s njime 24/7 i lijepo je, ali opet imaju svoj život, svoje obaveze, sve. Zdravo je ekstremno, ne prelazi, ono, ja kao njene prijateljice odmah, znaš, alarmiram u svojoj glavi i osjetila bi, znaš, nešto mi se ne sviđa. Sviđa mi se sve, znaš, zašto? Mare moje, jer je prirodno. Ide ka rijeka samo. Nema nekakve, ja sam joj sad rekla, vi ste već ušli u fazu gdje samo vas dvoje možete vodu upropastiti. I niko više. E sad, zanimljiva stvar, zašto ti ovu priču pričaju, nekako najljepše. Zapravo, primijetila sam da se ljudi uvijek povezuju preko priča o međuljudskim odnosima i preko priča o ljubavi. Najviše zapravo se tako povežu s ljudima. Ovu priču sam ti ispričala jer kao ja sam bila posmatrač tu sve vrijeme dok je ona bila sama. Ja sam tada bila u vezi u ovom. Sad su se uloge promijenile, sad sam, bukvalno se meni sad to dešava. I razmišljam, nikada ona nešto čekala, nije ona uopšte ništa forsirala, pritom ona nešto nije ni vjerovala u ljubav. I taj lik joj se desio preko noći, samo su se sreli, povezali, nešto je tu bilo malo nekog, nije ni natezanja, no naš ono glumatamo, svi mi imali na početku. Jeste. I evo ih sad predivno je, koliko je bitno, ne toliko biti sam, niko ne treba da bude sam i usamljen. Ali koliko je bitno zapravo osloboditi bre tu energiju koja je blokirana nekom lošom energijom. Tako je, to je ono što kažem, kada se izađe iz jedne loše energije, samo kada se prekine ili toksičan odnos, ljudi nisu svesni, njima se menja finansijski status. Znači, do te mere to funkcioniše, do te mere blokira. Toksičan odnos vam ne blokira samo drugu ljubav da vam uđe u život, blokira vam zdravstveno stanje, finansijsko stanje i ostalo. Zamisli, blokira energiju svega. Apsolutno, apsolutno. Moja prijateljica je baš imala problema u jednom trenutku je nešto su ispustili platu, spustili su joj da, platu. Onda je, ukrali su joj novac, pala je, povredila se kada je pala, bila je ledenica neka. I ona kaže, ne mogu da verujem da se ovo dešava, ja kažem, to je sve zbog njega. To je sve zato što si sa njim. I kaže ona, da, jeste, verovatno, zato što sam sa tim muškarcem, ja sam pala. Ja kažem, da, ti nemaš energiju. Ti nemaš apsolutno energiju koja će te pokretati u životu. A ti kada nemaš energiju koja je pokretačka, energiju koja kreira, ti ne možeš ništa da iskreiraš. Ti ili stagniraš ili ideš sve unazad. Dobro, dok se ne dotakne to neko dno, što uopšte nije loše, jer od dna nema dublje, može samo gore. Tako da, ono, zona komfora je možda i najgora. Ni dno nije loše koliko je zona komfora. Zona komfora, kako je loše. Tako je. A što se tiče, što si mi pomenula za svoju prijateljicu, divna priča. Jeste. I taj moment u kom je ona upoznala njega, zato što, kako kažeš, ona nije verovala u ljubav. Verovatno u dubini duše jeste, ali je samo bio moment da, ma mislim, ne zanima. Ne zanima me, onako prepustila se, ali to je to, mi čim otpustimo neke stvari, poželiš nešto, otpustiš i eto ga dolazi jednom brzinu svetlosti. Pritom se desilo ono, i to je, znaš, kako smiješna priča, izašli smo zajedno u grad i one bile sve zonom, ma ja hoću da ostanem, ja sam bila sve ono, ja od kući. I ona je ostala tu s nekom našom ekipom i bum, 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 desilo se, znači ona je zapravo energetski osjetila iz nekog razloga da ona tu treba da ostane. Gdje me oduševio on najviše? Zašto ti kažem da vjerujem u ovaj odnos baš? On nju zove na telefon i pita je kako je prošao dan. I on nju, Mare, sluša.
Divno. I tu sam shvatila, kroz tu neku najmanju stvar na svijetu koja je najbitnija na svijetu, gdje ona kao neka mala djevojčica njemu priča kako je njoj prošla. Gledajući nju, iste neke totalno otpustila je bre tu ženu koja tuka, mora da grize, mora da bude ona. Ta. Znači, i pritom zaslužila je to. Znači, nije što je moja, nego kao ja to vidim i za sebe, ja to vidim i za tebe i za bilo koga, za brata moga i za kamere, za bilo koga. Znači, nije bitan, rodno stanje je potpuno nebitno. Jasno, ima i žena koje bih voljela da se nekim mojim drugovima nikad nisu desile, ali su trebale da im se dese. Ne, vidi žena stvarno kad ono, isto da se ogradimo i nas dvije, znači neke situacije, jer žena stvarno ode u neku krajnost. Hoćeš da ti upropastiš život? Evo sad ću stvarno ti upropastiti. Da, da, da. I žene su mnogo inteligentnije kada sve to rade. Jer ako je žena manipulativna, ona će to raditi mnogo inteligentnije nego muškarac. I mnogo duže i luđe i na mnogo neke luđe načine. Kada pričamo o svemu tome u životu, da li nam se osobe, kakve god bile, dobre veze, loše veze, prijatelji, posao, šefovi, urednici, ne znam, osoba u GSP-u koja te nešto uvrijedila, izbače, jel moraju stvari da nam se dešavaju? Ne, nije ni stvar toliko sudbina, aj sad da ne ulazim u neki moment kao koji možda neko ne kapira, da ne povezujemo do duše to ni sa astrologijom, ni tarotom, ni numerologijom, a sve to ima veze. Jer isto i te grane ti itekako govore još od djetinjstva zašto si dobio, recimo, numerologija je usko povezana sa tim u smislu što kada ti rade analizu ličnosti, evo reći ću ovo javno pa ću reći što je meni moja numerološkinja rekla, nisi ti agresivna koliko je agresivno to dijete u tebi. Ono, znaš, da te razmisliš stvarno, mama. Da, da, da. Znaš, kao što, čekaj, ali kako? Nisam, jesam. A onda sam zapravo shvatila da sam našla zlatnu sredinu. Tinejdžerka u meni je zapravo najgore prošla. Jer tad mi je bilo najteže. Ne samo sa dešavanjima u mom tinejdžerskom dobu, buntovničkom, užasnom. Tinejdžeri su pakao, stvarno su pakao tad. Nego i sve, životno što mi se dešavalo tad. Ono, financijska situacija, ljudi koji nisu tvoji ljudi. Tinejdžersko doba je izuzetno neprijatno. Znači, pubertet je jako neprijatan. Jeste, slažem. E sad, prođe to sve, razumiješ, i to je moje pitanje zapravo bilo. Jer nam se dešavaju stvari u životu, lekcije koje možda ne možeš da definišeš lekcije. Sada ja tebi kažem, meni se ovaj muškarac desio zbog toga, toga i toga. Ali da li nas svako nauči nečemu po pitanju nas, što je jako važno za ko zna koji možda posao da reagujemo drugačije. Ili ko zna možda kojeg muškarca da ga sačuvamo bolje. Jeste, ali eto, to zavisi apsolutno sve do nas. Da li ćemo mi naučiti nešto iz tog odnosa i to je ona fenomenalna introspekcija i samo posmatranje, ako ćemo biti iskreni prema sebi i reći zašto sam se tako ponašala, zašto se ovako osjećam, da li sam možda ja negde pogrešila. Kada je mene dečko prevario, ja sam sebe zapitala prvo, gde sam ja ovde pogrešila? Jer ne može biti samo on. Kao što ne možemo ni da kažemo, on mene maltretira 3,5 godine. Maltretira te on, saučesnik si, dozvoljavaš, tu si, gde si, prosto su mu odrešene ruke. Zašto bi se ponašao drugačije ako si ti i dalje tu? To što mi kažemo, nemoj da ti je palo na pamet više ovo da uradiš, ovo neću tolerisati, ali kao, i tu sam i dalje, tu sam. Naravno da će čovjek nastaviti da radi to što radi. Kako je to tužno, zar ne? Jer neke žene stvarno nemaju svijest o tome. Mislim, stvarno, kada pričamo o Srbiji, nažalost, eto, prošle godine je bilo ekstremno puno femicida, što je strašna stvar. Znaš, kao da ti usmrti neko ko je kao bio tvoj muškarac ili šta god. Mislim, kao pozicije žene generalno i dalje doživljavamo razne neprijatnosti i razne izazove. U svakom smislu te reči, mislim, kao jedna žena, znaš, kao moraš da osjećaš ono, gledala sam i uvijek se nekako naljutim kad žena bira neki drugi pristup tome i nekako kao krivimo te žene, krivimo. Ali jedino što je dobro u ovome svemu što ti pričaš, vidiš ti to, koliko je to ludo, da, kao bukvalno si saučesnik, nažalost, svjesno ili nesvjesno, željno ili ne, kao ti si u zatvoru i šta na kraju dana ti oduzme život. Mislim, baš je zastrašujuće. Ovo moje pitanje je sad zastrašujuće. Dakle, ti znaš ko je ta osoba? Jer ta osoba može da bude najjača na svijet godinama, zar ne? Jeste, oni nose stvarno masku, mogu jako dugo. I zato uvek kažem, godine, situacije su te koje presuđuju o tome kakva je neka osoba, a ne godine koje ste proveli sa njima. 3 godine može biti idealno, samo zato što niste imali iskušenje neko koje bi dovelo tog čoveka ili tu ženu da pokažu svoje pravo lice.
Sada što se tiče, moram da ti se nadovežem, vezano za žene koje i ostaju u takvim odnosima i muškarci koji su nasilni, to je trauma. I to je prosto nemoguće je, ali zaista nemoguće, biti u odnosu sa nekim ko je nasilan, a da to nasilje nismo doživjeli u detinjstvu. Jasno. I tako da tu je ono, da li ostaju svesno? Ne. Nijedna žena ne bi... Ne želi da ostane tu znajući da može nešto loše da joj se desi, ali na nesvesnom nivou ostaju, a svesno razmišljaju možda nešto bude drugačije, možda ako ga ne budem provocirala kako sam prošli put, možda ako nešto promeni, možda ako budem drugačija. To je strašno. Da, pa to je tako isto i sa narcisima. Šta god da uradite, oni apsolutno... Da. Samo neće priznati da je to to. Pa da, bila je jedna ista situacija. Moja drugarica je jedna isto, nije ni drugarica, više je poznanica. Bila je sa likom. Par mjeseci, ono, medeni mjesec faza i sazna da je kocka. To je, on je prokocka neke njene pare. Strašno. Pritom, ona je stvarno divna osoba, nije ni bitno. I on je djelovao izuzetno divan. Što je neče, stvarno se lijepo ponaša prema njoj. Imao neke manire, ima neko vaspitanje, vidiš ti to. Ali biti kockar je najteža bole zavisnosti i najteže se te liči. I slušajte, molim te, oni se nešto streli. Kaže, ona njemu traži pomoć. Znači, ona je odmah to batalila, pritom svako je normalan oko nje, bi izuzona kraljice, gdje ćeš, nema što, gotovo je, pa gotovo. Pa ti boji se od odnosa, normalno da sad ima traumu i da je sad sva nešto ka na iglama, jer kad ti neku leti tako u život i sve je bajno i krasno, pa se tako nešto desi, tebi dobro nije. Tebi stvarno dobro nije. I ona mu kaže, potraži pomoć i on. I on koji izgovara, lagano sam ću ja sebi da pomognem. Tako je. Ali to rade, zar ne, narcisi, kockari i tako ti. Meni je posljednji toksičan odnos u kom sam bila dečko rekao, pa dobro, mislim, jel ti jednostavno nisi dovoljno jaka, pa ti ne umeš sama da regulišeš neke stvari. Mislim, šta će tebi ti psiholozi i slično? A on čovek u ozbiljnom problemu sa ono i osjećajem krivice potrebom za dokazivanje narcisoidnosti, on je baš bio. Pa ono, klasifikacije je imao pod 1, 2, 3, 4, sve do 13. Je imao obeležje jednog narcisa. Da. I kaže, ali eto, on isto sam sebi. Kaže, pa ja sam porazgovaram sa sobom. Ali kako razgovaraju? Mislim, to je tužno. Zato što su tako naučeni da razgovaraju. Ma, ajde bre, šta ti ustani, nije ti bre ništa. Ajde, podigni se, gore glavu. E, to su ti momenti u kojima, ne znam šta mi se dešava, nervozan sam, besan sam, tužan sam. Ma, ajde, verovatno sam samo umoran, idem nešto da završim sada i to je to. To prođe, prešli smo na neki drugi fokus, smo prebacili na nešto drugo i tako, a te traume samo se ovako talože. U jednom trenutku osoba ili doživi zdravstvenih ozbiljnih problema, štitna žlezda, srčani udar, bolesti srca, baš zbog tog potiskivanja i stalnog gutanja tako stvari da, i gutanja emocija svojih na stvari, zapravo emocije neregulisane skroz. Tako da, ili se desi to, ili se nažalost njima desi nešto što će ih naterati da uspore u životu. To može biti bilo šta. Eto, vidiš. Za drugaricu, bravo, za kockara, zato što... Odmah su svi bili iz fazona, vidimo se. Ali da je bilo ulozi spasioca, da je preuzela u detinjstvu ulogu spasioca, da je stajala između tati i mame kada se svađaju i da spašava nekoga od roditelja, od ovog drugog, ona bi ostala sa njim da mu pomogne da ga spasi. Tako da, bravo. Idemo na jedne kratke reklame i vraćamo se. Znam da je gledoci da uživate i ovome, može se nešto saznali i o sebi, a i ovome nekome drugom. I evo nas, vratili smo se, razgovaramo, savjetovalište i dalje traje. Ajde sad malo da malo, kad privodimo ovo kraju, pa malo da uljepšamo ovo sve. Da pričamo o tom nekom radu na sebi, da zavirimo malo i u sebe, kako savjetuješ klijentkinje, nevezano za međuljudske odnose, postoje svakakvi i svašta će nas nešto snaći u životu, dobro, loše, ovako i onako, da ne ureknemo što se kaže. Pa eto, o sami sebi kad pričamo, o posebno, unikatno ja, kako na tome radim? Ono što ih prvo posavjetujem jeste da pronađu ili podršku u vidu knjiga, videa, terapeuta, ukoliko su mogućnosti, nekoga ko će im pomoći da im približi prvo termine, šta se dešava sa njima, da znaju da prepoznaju neke stvari. Dakle, teorijski da se upoznaju sa tim. A onda, bez unutrašnjeg rada na sebi, bez rada na unutrašnjem detetu, unutrašnje dete je termin koji se koristi za nas kada smo bili mali, do 7. godine. Rad sa unutrašnjim detetom postoje, to su terapije kao hipnoza, ali vi niste u hipnotisanom stanju, vrlo ste svesni, možete i da popijete vode, uzmete maramicu i sl. Ali
se žmuri kada se to radi i govori se prvo što vam padne na pamet i to je vaša podsvest. Rad sa unutrašnjim detetom, porodične konstelacije, ja sad ovo nabrajam da bi ljudi koji gledaju mogli da ukucaju možda na Google da pogledaju o čemu se tu radi. Porodične konstelacije, opet nakon toga terapija energijom, rad na uverenjima. Terapija energijom je nešto što sam ja probala pre 7-8 meseci, sam se upustila u sve to i zapravo wow. Šta je tu tek izlazilo? I to je bio moment u kojem sam je rekla, ja sam sve sredila, ja nemam nikakav problem. Ali ono što sam shvatila jeste da sam opet u muškoj energiji i da sam ja ta koja će sve organizovati, sve pripremiti za nekoga, pozvati muškarca, organizovati dejt, čitav naš, brinuti da li je on, da li mu je udobno, da li hoće nešto popije, da li hoće da pojede. To je kultura, ali da se razumemo, ovo je bilo opterećeno s time da ja nekoga lepo ugostim, muška energija u potpunosti i ja sam otišla. Okej, ako imam malo više muške energije, ne ženske, da sam opuštena i da uživam da sam ženstvena, kod koga da odem? Pa kod nekoga za energiju. Onda sam došla do čoveka, koga ovim putem pozdravljam, verovatno me i gleda, fenomenalan je. I onda sam otišla u njegov centar i tako da rad ne može se raditi ni samo na umu, već i na energiji i na duhovnosti i fizički rad isto na sebi. Mislim, sve mora biti u skladu, ono, duh, telo, um, sve. Gdje si ti sad, u svakom smislu te riječi, sad kad radiš, kad slušaš razne neke priče, možeš zapravo sigurno preko tih priča i o sebi da spoznaš dosta toga. Da. I da zaviriš u sebe. Ono gdje se trenutno nalazim, moja mama je za Novu godinu imala blaži moždani udar i to je situacija koja je, imamo samo mamu, sestra i ja, živi sama. I u tom trenutku, sestri, ja smo vrlo, ja pritom se selim. Selitba je treća po stepenu stresnosti. Selim se u tom trenutku, treba da registrujem auto, to je gomila nekih obaveza. Sestra i ja smo u potpunom miru došle, sredile mamu, mi smo čak nju spremale, sređivale da mi odvedemo kod lekara. To je žena koja je stalno doterana. Ove, mi smo je odvele tamo, sačekale smo, popričale, važi, hvala puno. Sredili tako kuću, pospremili oko nje. Ja sam samo shvatila, okej. Ja sam definitivno na sjajnom putu. Rad na sebi traje cijelog života. Ali ono što sam, kako se vidi koliko je čovjek radio na sebi. Kada krene život, život ne čeka, život jako brzo ide, jako brzo prolazi, mnogo stvari se dešava, a ti ostaneš miran u njima. I ja sam rekla, ok, ne želim ni dinar, ni cent, ni jedan euro koji sam dala za rad na sebi, zato što ovo su situacije u kojima ja sam bila mir, spokoj i ljubav. To nije postojalo, pa mama kako nisi rekla ranije, pa zašto to nisi radila? Ono, obično mi krivimo kada roditelji ako se zapuste, pa kako si mogla to da mi uradiš? Kako si mogla da ne vodiš računa o sebi i da ti se to dogodi? Ovo je tako bila jedna ljubav i harmonija i kažem, najbolje se vidi rad na sebi kada dođe situacija u kojoj bismo ranije odreagovali vrlo burno i odreagujemo u miru. I to je tačno ono što si rekla kada te neko iznervira ili na poslu ili u autobusu ili gdje god da ti iznervira. Kada radiš na sebi i kada si ti u miru i spokoju sam sa sobom, ti ne vidiš neke stvari koje bi nekog drugog iznervirala i ti kažeš, ne, normalan je potpuno. Bi si vidjela kako je negativan, ti kažeš, ne. I samo nastaviš svojim putem. Absolutno. Ti si u miru sa sobom. Čuvaš svoju energiju, je li nešto... Da. To spiritualno energetsko buđenje i buđenje u sebi nešto što će prosto jednostavno se rešava cijeli život. Jeste, jeste. I bolno je. I uopšte nije prijetno, ali je najlepše. I posle tog bola dođe toliko lepote i toliko radosti i za životom i stvarno. Evo ja reč problem nisam izgovorila godinom unazad. To su sve neki izazovi iz kojih stvarno nešto izađemo samo jači. Bogatiji smo za iskustvo i onda ga sutra i preneseš na druge ljude. Zapravo da nisam radila na sebi, ja ne bih ni smela da sednem pred toliki broj ljudi i da pričam ono o čemu pričam i na kraju da radim sa svim tim ljudima i da naplatim tako nešto. Živimo u 21. veku, svako može Absolutno. Da te kompromituje ako u nečemu nisi dobar. Tako da... Pritom taj moment i gurua i raznih nekih ljudi, znaš, ako pogrešiš, onda možeš stvarno da pogrešiš. Ako izabereš pogrešnog terapeuta, pogrešnog sve, čega god, pa zar ne, to je nekako... Ako neko ko ti priča nešto totalno, jako je bitno to naći svog psihoterapeuta. Mislim da je to savjet za svakoga. Tačno, ako vam ne odgovara, ako vi osjećate da niste u skladu sa energijom vašeg terapeuta, potražite nekog drugog, trećeg, četvrtog, ali ne odustajte od rada na sebi. I ja sa mnom kada završe prvu seansu i obično kažem, razmislit ćeš da li ti ovo odgovara, da li ti prije ovakav tempo, da prije mi, ja kažem,
Samo razmisli dobro i ako ti ja ne odgovaram, nađi neku drugu. Nemoj da odustaješ od sebe. Čim si došao do mene, znači da imaš ogroman potencijal. I znači da ti je svijest ipak na mnogo višem nivou od onoga ko neće ni videti moj video, ko neće moći da me čuje. Tako da, ne odustaje od rada na sebi, sve i da jedan psihoterapeut, ni terapeutima ne odgovara svaki klijent, da se razumemo, i oni su isto ljudi. Tako da... Apsolutno, prije svega. Kako naši dragi gledalci mogu da te potraže i da se konsultuju sa tobom i promijeniš možda i život? Ja sam na TikToku nešto najaktivnije, tamo sam upisana Marija Penić, Penić 90. Ili na Instagramu, stoji na TikToku link za Instagram, tamo sam malo manje aktivna, bit ću aktivnija možda. Kako dođe? Kako dođe, kako se probudiš? Ja bi režiju zamolila da nam pripremi Svjetski dan zagrljaja, kad je bio, da se malo grlimo sada, da posjetimo ljude koliko je to važno. Tebi želim da se zahvalim što ste bile moje gošće jutros, mi ćemo se sretati, sigurno sam još, što ovako ispred kamera, što iza. Tako da hvala ti za još... onako neku opuštenu priču kroz ljudske primjere, gdje nikoga naravno ugrožavamo i ne diramo, nego samo pričamo neke zapravo lijepe stvari. Ja sam srećna što je ljubav oko mene. I ja sam zahvalna na tome i znam da će i meni da dođe. Pa ti si ljubav, kako drugačije da bude. Također, i trebamo da se volimo, imamo ljubav, ovaj mali slatki pilug će to i da vam pokaže. Koliko ljudi na sred ulice, ja sam ih startovala da ih grlim i da vidite koliko se ljudi i obraduju i vole. Hvala ti još jednom što si bilo. Hvala tebi puno. Idemo na prilog.